Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Clash Royale. I u ovoj epizodi radimo kao i obično sve, ali u ovoj imat će nešto specijalno. Oh yeah, to je Giant Chest. Ali prvo ćemo free chest da otvorimo. Zašto sam bio treći? Čuti sam. I ovdje ništa specijalno, ali vreme za Giant Chest. Kao što vidite, samo da pogledam šta ovdje imam. Skeleton armija, ništa specijalno. Kao što vidite, Giant Chest košta 5, ali ja ga nisam kupio, nego sam ga dobio. Znači prvo što smo dobili u Giant Chestu jeste plus 888. Dobro, i zadnja karta. 3, 4, sad. Rare karta, ništa specijalno, 14. Znači, ništa specijalno nismo dobili smo... Gluposti! Sad sa ovime mogu da napočnem šta hoću, zato što vidite imam 964, ali neću, nego ću da stedim do 2000. Ajde protiv mene. Da, može, ajde. U kom si klanu? Uđi u klan Srpska, kako imaš trofeja. Srpska. Uđi u klan Srpska, idi u kuće. Izađi s klana divljaci. Idi u klan Srpska. Srpska? Da. Ne tu, brate, Srpska. S. A to sam i napisao. Kuću si C. Vidim. Srpska. Srk. Ova. Ova. Join. Idi request join. Šta to znači? Request join ide. U stvari neću moj ekran, idi izaći ću. U stvari, ne znam, ne smijem. A kako, šta ja? Vratiti ću se ponovno u klan Srpska, samo da odigram protiv Ilike za njegovu epizodu. Uđi u klan... Koji klan? Čekaj da vidim neki. Uđi u klan Ekipa bez briga. Aj srpska armija ovo. Ne, uđi u Ekipa bez briga. Možemo se čekati. Ekipa bez briga. Bez ekipa. Ekipa. Odvojeno bez briga. Bez briga. Bez briga. Srk. Ova prva, to je duša. Ne mogu da se jojim. Treba ti 800 trofeja, fuck off. Daj neki da trebaš... Ušao sam ja u ova srpska. Koje? A nemoj si, ušao si? Da. Idem ja u srpska. Sad vam srpska. Da pa. Srpska. Mogu 11 ovih čuda da nabuđem. Ne šteta, ja neću. Ovo ću da nabuđem. Da li da ga obuđem ili da štedim? Buđe! Gdje ja? Ajde, a daj, request join moram. Čekaj samo da... 6. sam level, oh yeah! Beautiful! Isti level ko ja. Znači, sad... Ajde, ide tamo u klan, vjerojatno ću... Evo, samo da izbacim... Ovo da ubacim umjesto ovog. Nemoj go... Brate, koji si noob, Goblin Barrel. Pa ja ne koristim. Izbacuješ Goblin Barrel. Ducko. Čekaj se. Šta bre čekaš? Idi na Čekam, joj. requestu sam train, idi request. Čekaj. Što si arčerku? What the fuck sam sam sebi donirao? Nisi sam nego destroyer. Čekaj, buraz. Troje su ti donirali. Vidimo se kad dođe ovaj čovjek. I ok ljudi, evo nas tu i igramo protiv mog drugara. Što bre? Ja ne ušao destroyer. Ali uglavnom ću... Idi spectator. Šta to znači? Pa da gledaš kako se boli. Dobro, ajde. Evo me dole. Koliko upitnika? Da, ja sam dole. Zašto si dole? Zašto upitnika? Stavio je moj drug Pekica. Dobio je ovog morona. Znam da ću da... Ovo je, stavit ću mi. Nemoj da psuje. Stavi Valkyriju ako imaš. Ne, ali imam minion form. Nešto je sasvim pripremno. Stavi ovaj. Stavi sad miniona.
stavi princezu. Sad ću glasati na njega. Da će pobedi, tako. Šta si ono kliknuo? Kao da glasam za njega da on pobedi. A vidiš sad kliknem. Gledaš snima. I sad ćemo baci ovo kao da... Ne, to se ja borim. Ja sam ovaj dole. Ajde brže. A ko su ove karte koje su kao upitnik? Šaljite friendly, ne? Da, friendly. Ko vodi? Sad ću glasam brže. Šta radite tu? Ja glasam Za šta? za njega. Glasam za njega. Hoćeš li? Ajde više, završite rondu, pobega. Ili pusti da te ubije, To da. Znači, nisu tali. Ovo si. Ko mrava. I sad ću ovo sve raspali. Ajde, pusti da te pobedi. Upte ga. Čale sin. Potom. Izgubio je ovaj. Aj sad ja protiv Drug Pero. Mileta ti... Ducko. Ajde, ti pritisni za friendly. Ja pritisnem za friendly, sad ti brzo klikni. Ajde. Ne! Yes! Dan. Jesi stigo? I sad igramo protiv njega. Good luck. Ke. Thanks. Ko si bio na prošlu? Sad će ovaj da mi stavi penku, a ja ću naravno da mi stavim ovo. Sad je... Ja moram da stavim. Malo napred. Ja sam trebao stavim te svoje dvane. To sam i ja htio da ću stavim. Ja sam obočala. Peka je mrtva. Peka je preja. Pravite mu grob drugovi. Vreme za princezu! Vreme je za minijatur. Ti si mi neka miniona. Sad ću da vas pokoljem. Valkirijom. Ej, ko je glasio za tebe? Glasi neko iz mene. Sad ide moj giant svetske klase. Sad ide moj Hograjber svetske klase. Hograjber ti je nubarske klase. A ti je Hogrider. Brat će me ubije tvoj Hogrider. Ja obično. Ali će ipak i moj... Neko glasa za tebe. Neko glasa za mene, Duh je glasa za mene, yeah! Tako smo srećni sada. Oh my god, gotov. Nije on je gotov, brate. A možda i nije. Sam brci ovu Bom! Mataši, haha. Sad sam i ja mrtav. Ako baci jedno. Yes! Okej. Sad ću ja ti baci na pitak. Nema se napitak. Sada idu Čale i Sad ide Dragan. Ovo ću postati šaliti iz sina, bre. Gde će da bih postavio? Sad će, ti postavi. Pustio sam ja Didan. Zašto si stavio Peka? zato što mi se... Pekara. Peka! Nego Čale si se blizu. Nemo da nije Čale. Skjeti do mica. Skeleton armada. Evo ti, ti ćeš kako dobiješ. Jej, čala mi se sin. Nije Čale Vrsta sin, nego Čale Sport sin. Brate, koliko minijona. A zašto me juriš, tako? Zašto me juriš, druže, tako? Teži Dajko. Valkirija, vrtce. Teži Dajko. Drža, udari, Dante. Udari, ne. Bez milosti. Bam. I sad ću. A zašto si to stavio, mrtvo? Minjone. A ja ti ne dam da ti se može. Da mini Peka. Neverovatno, ne vidim ništa od ovih minijona. Ja pukao, brate. Sad ćeš ti da vidiš. Sad on ide, svi su na njega, ja pošaljem onda skeleton armiju koje kolje. I mi porad. Ja, brate, ako mi pipnu ovo, ja sam pukao. Da, nije. To, ali nisam pipnula. Ali ja sad... Palce! Napatka!
Aj zdravo sa tim O, tvojim. ovo ideja bila. Hog Rider na mene bam. Ne, Hog Rider. Aj sad da zamenim uređaj. Ma da. Ma, Ajde samo jednom. Aj samo jednom. Please, brate, samo jednom. Jer te da jedan protiv njega. Ne može. idemo friendly. Ajde, ali ajde zamenim uređaj. A molim te, samo jednom za ep. A Milorade! Inače se svi mi zovemo Miloradi. Serbian je Wizard, mogu ja. Ne može. Svi se mi zovemo Miloradi. Milorade 1, šta radiš Milorade 1? Evo ti Milorade. Milorad trči. Milorade stani, Milorade. Milorade. Stani Milorade. Ne Milorade, ubiti Milorade. Koji level su mi ovi? 6.000. Milorade, ubreći. Dobro je, brate. Milorad ti majka. Ne, nama se majke zovu Miloradi. Ide naš Fin Giant. Pa brate, šta ćeš ne? Idemo ti težak. Ja volim pite. Sad princa, man. Sad ide princeza. Ne, nećeš.